A Obrenovčani se nadaju da i za njih ima nade, svakodnevno rade na čišćenju Obrenovca, potrebno je dosta snage i energije, ali ima ljudi koji se bore i trude za svoj grad. Rile je jedan od njih i pitali smo ga kakva je situacija trenutno u Obrenovcu. Trenutna situacija u Obrenovcu je blago rečeno loša, pogotovo sada kada je bio vikend, veliki broj ljudi se vratio u Obrenovac, pokušao da raščisti ono što je ostalo iza protopa koji se dogodio. U gradu je veliki problem to smeće koje se sada trenutno nalazi na ulicama. Ljudi to izbacuju svoje kuće i dvorišta jer prosto nemaju gde da to odlože. Raščišćavanje ide jako sporo. Komunalne službe rade svoj posao, trude se maksimalno, međutim potreba za mehanizacijom, za kamionima, tovarivačima je ogromna. Ima delova grada koji su dalje pod vodom, čak se širi i dalje neprijatan miris, a ni situacija sa tehničkom vodom i strujom nije najbolja. Što se tiče trenutne situacije vode, tehničke vode koja je puštena u Obrenovac jeste, istina je da je puštena, ali je istina i da je često nema. Znači voda se može iskoristiti da se neke osnovne potrebe, što se tiče kupanja, ne znam kako da kažem, nemoguće je jer je hladna. Naravno nema struje da bi se ona zagrejala, struja je stigla u pojedine delove Obrenovca, uži centar još uvijek nema struju i pitanje je kada će to da bude. Znači situacija je i dalje teška i vrlo ozbiljna. Kakav odnos ljudi imaju prema trenutnoj situaciji? Ima neki utisak kao da niko ne shvata ozbiljnost ove situacije u kojoj se nalazi. Higijena na jako niskom nivou, niko nije kriv za to, ali moramo se ozbiljiti svi. Ja mislim da je krajnje vreme da ljudi shvate. Da, krajnje je vreme da se ozbiljimo. Rile, hvala ti puno. Rile ima još nešto da poruči svima vama koji ste uz Indeks. Pitali smo ga šta je sada najveći problem. Nama je u ovom trenutku najveći problem u tome što nemamo dovoljan broj ljudi. Više organizacija tih volontera pokušava da nešto napravi. Šta sve treba da rade volonteri sa vama? Znači šta je sve potrebno sanirati? Pretpostavljam sve. Ljudi su potrebni na sređivanju svih tih objekata koji su od opšteg značaja. Neki su ljudi čak došli u situaciju da su od svojih kuća ostavili samo gole zidove. Moramo pomoći i njima. Mi smo radili za vikend na više lokacija, sreli smo se u toku dana u 2-3 kuće. Koliko vam je ljudi potrebno? Verujte mi, ako bi vam rekao 1000 ljudi, možda bi to bilo malo. Znači, zaista mnogo. Posao je toliko obiman da prosto onaj ko nije bio u Obrenovcu to ne može shvatiti. Kome ljudi mogu da se jave? Ako možete kontaktirati Adis, dečko se zove Adis, njegov broj telefona 065 981 9851. Možete se obratiti na moj broj telefona 064 88 66 550. To su kontakti ljudi koji će prihvatiti te volontere i usmeravati dalje. Znači telefoni su 065 981 9851 i 064 88 66 550. Autobusi polaze svakog dana od Sava centra u 8 sati, obezbeđena je hrana, voda, zaštitna oprema. Potrebno je ako imate da ponesete alat i ubrzate zajedno sa nama ovaj proces obnove Obrenovca.